Na osnovu svog iskustva, sada profesionalnog igrača, kad se vratiš u godište dece koje su danas igrala sa tobom 10, 11, 12 godina, da li bi nešto promenio da se vratiš sad u doba Viktora, kad ima 11, 12 godina, neke svoje prioritete, odnos prema tebi? To je definitivno najlepša doba, gde deca jednostavno uče prvo da se druže sa drugima, ste peču prijatelje za sva vremena. Naravno uče i tenis, jednostavno uživaju u toj igri, u sportu. Gledajući sad, sećajući se sebe, pa ne znam, eto, pa da, malo manje stresa, uživao bih više u igri samo i to je još period gde deca treba da uživaju i da jednostavno se opuste u igri i da eto, naravno i vredno rade, ali opet da pre svega uživaju u igri, jer sport je jedna predivna stvar i zaista dok ne odluče da se aktivno bave tenisom i uopšteno sportom, treba pre svega da uživaju u njemu. Eto, to je neki moj savjet. Da bi verovatno duže ostavio tome. Jeste. Svesni smo i sami da neki put deca, su roditelji više vuku da igraju tenis i da vuku ih jednostavno žele od njih više nego što oni to mogu. A zaista pre svega deca treba to da žele i da oni vuku roditelje da dolaze na trening i da jednostavno oni sami hoće da uspeju i da naprave rezultate. Hvala ti puno što sam.